I to nezadovoljstvo opšte koje je uvek presek i mojih ličnih nedostataka i društvenih nedostataka, ljudi će preliti ili implozija na sebe, stepen suicida, ubiću sebe, ja sam kriv, ili u jednom trenutku imaćeš dovoljno mase koji će to preliti na druge, vi ste krivi. I onda to je rat svih protiv svih. I kad se to desi, opet i to je jedna propast društva. Znaš, to ti onda čuveni govor iz Starog Rima, Oktavijana Cezara, kad kaže uvek ste se svi u Senatu bavili time kako da nagradimo dobre ljude, kako se oni ne bi osjećali loše, jer eto, ne znam, dezerteri i loše ljudi su uspeli, oni nisu. Kaže, popuno ste pogrešili, uopšte ne treba nagrađivati dobre ljude. Treba ozbiljno kazniti loše, jer se u suprotnom onaj dobar osjeća kao budala. To je čuveni govor, ali koji danas važi. Znači, ti kad vidiš to, da ovaj bez empatije gore i da njemu nije falila dlaka sa glave, ti onda ispadaš budala, sam sebi u očima. Pogledaš se u gledalo i kažeš, pa ja sam budala.